Ovu Ars patrolu posvećujemo godišnjici od prve akcije Animal Rescue Serbia. Volonteri Arsa okupili su se, a zatim i počeli da spasavaju životinje, a ova majica je upravo majica sa prve akcije. Kao što vidite, nije bilo ni malo lako, ni čisto. Ovakva majica autentična ostaće za dugo sećanje i za primer svima onima koji dođu u Ars i koji žele da budu volonteri ove fenomenalne organizacije koja je obučena za spasavanje životinja. Drago mi je, mnogo lep dan, mislim, onako puno mi je srce zbog svega ovoga, zato što, kažem, jednostavno doživio sam ovo stvarno kao jedan jubilej. Specijalne Ars naočare, da. Nekako kad sam ih videla, odmah je bilo, moram da ih imam. Za akcije, naravno. Uzbudljivo. Naučila sam svašta nešto novo. Ja kad radim nešto, pokušavam da to radim najbolje što mogu. Naročito kad je to nešto što je tako plemenito i što ima budućnost. I gdje vidim sebe i kad završim fakultet. Ozbiljne promene dešavale su se nakon akcija hrabrih volontera u žutim majicama. Ponosna sam na sve što smo uradili do sad, naravno uvek može više. Idemo u novu svetlu budućnost. One parole sad mogu da krenemo da ređemo. Jako sam ponosna na ovih godinu dana i na sve što smo do sada učinili. Mislim da smo lagano počeli da pravimo jednu veliku razliku u ovoj zemlji i nadam se u regionu. Godinu dana je prošlo veoma brzo i iskren da budem, stvarno se nisam nadao ovako brzom razvitku Ars. Očekivao sam, na primjer, evo, da ćemo jednu vrstu emisije kao što radimo o Ars patrolu, da ćemo to imati tek nakon 2 godine. Da će tad sazreti otprilike situacije za to. Međutim, sve nas bukvalno prestiže, sve nas demantuje, sve ide mnogo brže nego što smo se mi nadali i s jedne strane je to dobro, s druge strane je to velika obaveza i veliko opterećenje. Opstali smo godinu dana uprkos tome što smo volonteri. Zapravo mislim da je to naša najveća snaga, što smo ovde srcem, a ne iz nekog ličnog interesa. I mislim da je to ono što nas drži zajedno. A šta je konačni cilj Animal Rescue Serbia? Idemo u formiranje nacionalne službe za spasavanje životinja. Znači, to nam je cilj, da napravimo, da pokrijemo celu Srbiju, ono kao što smo rekli na početku. Cilj nam je da uradimo još više, da svakoga dana u svakom pogledu sve više napredujemo. Ljudi svaki dan vide šta radimo, znači jednostavno pridružuju nas se, prilaze, nude svoje usluge, nude svoju pomoć i to je ono što je dobro, to je ono što meni vraća nadu i jednostavno nadu u te ljude koji žive u Srbiji, da će ipak Srbija biti bolja. Jednostavno mislim da smo dosta toga uradili za godinu dana. Pa to je sjajno. I stvarno jeste sjajno. Biti u Arsu je jedna predivna stvar i biti član Arsa je stvar stvarno za ponos. Za godinu dana prošli su mnogo toga. Od izlazaka na teren, asistencija, obuka, edukacija i pomoći životinjama, sve do ozbiljnih i izuzetno teških akcija kao što je spasavanje mrvice, šteneta koje su iskopavali 9 sati, a zatim i 2 sata reanimirali. Mrvica, znači to je pas koji je bio mali pas, bio meni od mačke. I koga smo spasavali, 9 sati smo ga vadili iz te rupe, znači na kraju smo ga izvukli, on je bio već mrtav, znači jednostavno bio je potpuno znači u tom stanju vrtila i uspeli smo nekako da ga povratimo u život. I on je završio kod ove iste porodice Šijana, mama, 4 dece i tate tamo u pozadini, znači verujte mi da nije mnogo bolje da završi na bolje mjesto.
akcija spasavanja mrvice zapalila je internet. Kad smo tu akciju završili i dok je trajala, novinari su zvali tokom akcije spasavanja i to mi je baš onako bilo interesantno, ali moram da pomenem i akciju u Mošorinu koju je obavila ekipa iz Novog Sada i tu smo čitavom našom inicijativom baš preko društvenih mreža uspeli da napravimo takav pomak da se lokalne komunalne službe pokrenu i da očiste sve te leševe koji su ležali na toj livadi okolo. To je, mogu da kažem, baš jedan onako pozitivna reakcija naše publike i šta zapravo jedna grupica ljudi na društvenim mrežama može da uradi. Nedavno se na društvenim mrežama i u javnosti pojavila grupa građana pod nazivom Original Animal Rescue Serbia, što je zbunilo i medije, a i volontere jedine specijalizovane organizacije za spasavanje životinja Animal Rescue Serbia. Ali to nije organizacija. Ljudi koji imaju isto ime, to nije organizacija, to je grupa građana, mislim, koja je jednostavno neformalna grupa, znači na Facebooku postoje. Na Facebooku može svako da postavi šta god hoće. Facebook ne brani da ima nas više sa istim imenom. Ali u Srbiji jedan jedini Animal Rescue Serbia postoji. Znači, to svako može da proveri u APR-u, može da izađe na sajt APR-a da kuca Animal Rescue Serbia, izbacit ćemo samo jednu organizaciju koja se time bavi. I mi smo jedina organizacija koja se bavi spasavanjem, ja to samo ponavljam, rescue i help su dve različite stvari. Znači, ovo što mi radimo je rescue. Upravo u tome i jeste naša snaga što nas ima dosta i što jedino kao neka organizovana grupa, znači neka organizacija, možemo nešto dugoročno da menjamo. Što se tiče same naše te publike na društvenim mrežama, brzo smo se raširili i te edukativne postove koje delimo. Vidimo da ljudi baš reaguju na njih, da njima to koristi, šeruju se svi ti postovi i interesuje ih ono što mi radimo. Tako da, eto, koliko već godinu dana postojimo, sada već ljudi znaju ko je Ars i znaju kada treba da nas pozovu. Zanimalo nas je kakva je Ars ekipa, kakvi su volonteri iza kulisa i kada se ugase kamere. Ekipu Arsa? Antistres. Antistres terapija. Vesela, prvo vesela, požrtvovana sa ogromnim srcem koje je toliko lepo videti u ljudima i koje mi svi, ja bih rekla, delimo. Pa bolje da nas ne opisujem, možda će narušiti sliku koju imamo već. Šalim se. To je grupa pozitivnih ljudi. Onako, okupili smo se oko te jedne divne ideje da pomognemo onima kojima je pomoć zapravo najviše potrebna, jer oni sami sebi ne mogu pomoći u takvim situacijama. Stvarno divna ekipa, nekako smo baš kompaktni. Ljudi su različiti. Svi smo mi različitog i karaktera i temperamenta i zanimanja i obrazovanja i tako dalje. Spaja nas ljubav prema životinjama i želja da zaista nešto promenimo na bolje. Na proslavi godišnjice od prve akcije Animal Rescue Serbia goste je zvucima uveseljavao bend savremene gimnazije pod nazivom SG Team. SG Team je dobio poziv od vas da gostuje na toj dobrotvornoj promociji i sve mi super izgleda za prvi put. Fantastično, dobili smo i diplomu i zahvalnicu. Čuo sam ih u više navrata, baš onako prave odličnu buku, ali to se jako lepo zvuči. SG Team, molim vas da izađe uveć kao predsednik. Ajde, možete i svi, ajde. A vi da zagledajte kacijski red, to je vama, da biste vi sa kacijom pozdravili. To je to, znači ja sam mislio kao... Hteli smo da se zahvalimo svima koji su nam na bilo koji način pomogli. Evo, Radisson Blu Hotel nam je pomogao sa onim što on može, znači dali su nam salu za čitavu ovu organizaciju proslave, znači svako u nekom svom domenu da uradi koliko može i mi ćemo raditi sve bolje i bolje.
Gore. Treba da se slikam. I odmah da vam sad najavim, već smo napravili dogovore sa hotelom Radisson Blu da ćemo 15. septembra u istom ovom hotelu, na istom ovom mestu organizovati prvi kongres o dobrobiti životinja u Srbiji. Sofija Kujundžić, volonterka ARS-a, dobila je zahvalnicu od kolega kao jedan od najpožrtvovanijih članova. Ona nije znala, to smo čuli sve vreme, molim te da deli Sofiju zahvalnicu. Sofija je inače učestvovala u bar polovini akcije spasavanja. Sofija je došla u Ars, od prvog dana je ovde u Arsu, i moram da vam kažem da je njena ideja bila da će biti ovde samo, bukvalno da kažemo, hitna pomoć, to je samo da pomaže u prvoj pomoći za životinje i nije se ni prijavila za spasioca uopšte. Međutim, pošto su se pojavili neki muškarci, onako veliki, snažni, jaki i tako dalje, međutim, svi ti muškarci su vremenom otišli, a Sofija je ostala i ona je jednostavno bila naš najvredniji spasilac od samog početka, pa evo 4 godine dana, znači par pola akcije je ono njenih. Eto, još jednom se zahvalim. Ja sad malo dobacujem kao i svako žensko. Sofija je inače student veterine i ona je vrlo savesna u obavljanju svoje funkcije. Još uvek nije završila fakultet, ali dobru praksu ima u Arsu, da? Iskreno nisam očekivala, čak su mi suze krenule. Zaista nisam očekivala i ne znam kako se zahvalim uopšte, jer ne znam. I baš na obeležavanju jubileja od prve akcije ARS-a i Sofijinom ljubimcu Bobiju je bio rođendan. On je rođendanac koji ne voli da nosi rođendansku kapicu, ali uz glas pojeo rođendansku tortu. Torta je od pseće hrane, to jest od konzerve pseće hrane. Vadila sam komadiće mesa, čistila ih od onog sokića i gnječila lepo da to nastane kompaktna masa. Okolo sam stavila ovu kiselu pavlaku i poslastice da ukresimo, kao šlag. Bobijevu rođendansku tortu smazali su svi pseći drugari. Mislim da je to Gandhi rekao da se humanost jednog društva ogleda po odnosu prema životinjama. Tako da, naravno, što životinje bolje žive, društvo je humanije i samim tim su i odnosi međuljudski bolji. A da bi sve prošlo srećno i beričetno, usledila je i Ovo pinjaka. neće! Evo, da ne bih više zadržavala Animal Rescue ekipu, drago mi je što postojite, drago mi je što radimo Ars Patrolu i drago mi je da smo proslavili tu godišnjicu prve akcije. Hvala vam što ste tako hrabri, divni i živi bili. Ajde jedan pozdrav!